Poštovani gledaoci televizije Hram, dobrodošli u još jednu emisiju Vekovi. Moji današnji gosti su Aleksandar i Miljana Dunđerin iz Kosovske Mitrovice. Aleksandar Dunđerin je rođen 1974. godine u Novom Sadu, gde je završio srpsku književnost i jezik na Filozofskom fakultetu. Bio je član produkcionog tima izdavačkog sektora kompanije Color Press Grupa, urednik nedeljnika Pečat, osnivač i urednik časopisa za različite vidove umetničkog istraživanja stanje stvari, zadužen za savremenu kulturu i umetnost i očuvanje kulturne baštine u Kancelariji za Kosovo i Metohiju vlade Republike Srbije. Miljana Dunđerin je rođena 1982. godine u Lipljanu. Nakon završenih studija psihologije, upisuje Fakultet umetnosti u Kosovskoj Mitrovici Univerziteta u Prištini, gde je diplomirala na odseku slikarstvo 2012. godine u klasi profesora Petra Đuze. U klasi istog profesora završava master studije 2014. godine. Članica je Udruženja likovnih umetnika Kosova i Metohije od 2013. godine. Aleksandre, Miljana, dobrodošli u Vekove. Ja sam pročitala jedan deo vaše biografije i to je onaj deo otprilike gde, prekinula sam tu, gde otprilike počinje vaš neki zajednički život, odnosno gde počinje ta plovidba u vekove iza nas. Zapravo, vaše venčanje, poznanstvo, pa venčanje je krenulo povratkom u vekove. Bilo je specifično na Kosovu i Metohiji i vaši svatovi i vi ste krenuli na jedno hodočašće svetinjama. Pa da, eto, time krenemo ovu našu priču. Kako je došlo do te ideje, do vašeg venčanja i eto, ko će o tome nešto da nam kaže? Pa evo, mislim da je Aleksandar. On je možda više odlučio o tome kako će to da izgleda, a naravno da smo imali zajedničke ideje i slične, ali on mislim da je bio odgovoran za to. Moguće da je tako. Znate, moje poznavanje Kosova i Metohije u pravom, dubinskom, suštinskom smislu je upravo počelo u manastiru Svetih Arhangela kod Prizrena i tada, pošto ste to i pročitali u biografiji, kada sam radio u Vladi Republike Srbije, to je bio i neki prvi projekat koji smo imali obnove toga manastira. Odatle je počelo moje upoznavanje, mogu reći suštinsko, i sa Kosovom i Metohijom i tom tradicijom, ali i suštinsko upoznavanje sa pravoslavljem. Možda i najviše zahvaljujući igumanu tog manastira, otcu Mihajlu, i mislim da je, što se bar mene tiče, bilo logično da izaberemo da tu bude naše venčanje. I drago mi je što je Miljana to prihvatila. Dakle, u pravu je moja bila inicijativa da se tu venčamo. To smo učinili, a što se tiče hodočašća kojeg pominjete, pa i želili smo da ljude koji su nam bili gosti malo provedemo po svetinjama Kosova i Metohije. Mislim da smo spojili i lepo i korisno i da je to bilo jedno ovako i edukativno umetničko putovanje i hodočašće, a ne samo svadba i venčanje. Sve to zaokruženo i crkvenim horom Branislav Nušić iz Kosovske Mitrovice i maestrom Petrom Rakićem, koji je eto u tu čast poveo deo hora koji je svugde sa nama bio i pevao u svakoj crkvi i manastiru. To vi ste od toliko svetinja na Kosovu i Metohiji odabrali arhangele i venčanje je bilo između tih ruševina Dušanove zadužbine, ali i vi ste bili obučeni u odeću otprilike nekog srednjeg veka, tako nije bila neka luksuzna venčanica i kako se to danas čini? Pa za moj stil je bila zadužena apsolutno Miljana kao i za svoj, budući da je slikarka i vizualni umetnik, tako da mislim da ona o tome može više reći. Zašto je to baš bilo tako? Pa mislim da je prvenstveno ono što smo zajedno negde došli do nekog zaključka koji je bio da pokušamo da sve te
da tako mogu slobodno kažem i besmislene troškove koje ljudi imaju na venčanju, uložimo u nešto što će ljudi pamtiti. Za nas je svakako taj dan poseban i svaki narednik će biti, ali je bilo jako bitno da ljudi koji dođu na taj dan koji poseban nama i oni upamte i to je bilo u stvari jedno divno rešenje. Da tako kažem, i nema ničeg boljeg nego da upravo ljude koji nisu odavde ili koji su odavde nisu upoznali ovaj kraj upoznaju i to je bio kao neki, tako da kažem, prvi naš zajednički cilj, ali pored tog izgleda kako ćemo izgledati, mislim da je bilo bi krajnje nepristojno da kažem da to nije bila inspiracija u momentu samog prostora. Znači, on jednostavno, taj prostor je nas uvukao u tu čaroliju tog vekovnog izgleda i prosto mi nismo ni mnogo razmišljali o tome. Ono što je bilo smiješno, na primjer, evo baš jedna od anegdota mog brata koji je rekao tog dana učenju, pored toliko predivnih, oslikanih, lepih manastira i crkva na Kosovu, vi ste izabrali na ruševinama napolje da se venčate. Pa čemu to? Tako da je bilo mnogo tako, mislim, neki ljudi su to razumeli, neki nisu, moram da priznam. I taj moment da se 3 dana putuje sa mladencima i sve ostalo, ali eto, postao je broj određenih ljudi koji su podržali tu ideju i evo, i stvarno smo uspjeli. To venčanje ne pamtimo samo ja i Aleksandar, nego pamti svi oni koji su bili i prepričavaju i dan danas. Evo, sad će 5-godišnjica i kao vreme, kao da se obnovi svi događaj. Tako da se nadamo da ćemo uspjeti neku manju obimnu ekskurziju da napravimo za svojim prijateljima. Arhangela i Prizren, da. Jer smo shvatili da neke ljude možda i koje smo mogli da dovedemo tada ili da ih pozovemo, nismo pozvali i tako evo. Ja iskreno verujem u to da ćemo na svaki mali jubilej da se vraćamo tamo u nekom sličnom aranžmanu. Ali ipak su bile na tom vašem putu i Visoki Dečani i druge svetinje, tako je, možemo da kažemo koje. Možda damo ideju još nekom. Neće biti originalno, ali eto, lepa ideja. Pa to putošestvije je krenulo iz Mitrovice i onda smo prosto pratili jedan sled. Išli smo prvo do Gračanice, obilazak manastira Gračanice, nakon toga smo išli ceo Prizren, znači Bogorodicu, Ješku crkvu Svetog Đorđa, Kalaju, onda sve ostale propratne, da kažem, kulturno bitne momente vezane za našu istoriju i za naše trajanje i na kraju smo, znači, došli u Arhangeljima, nismo bili u Visokim Dečanima, nismo mogli da postignemo sve to. Da, jedino to nismo, zato što je prosto bilo malo za jedan dan. Mislim, ja stalno govorim o tome, mislim da... 3 dana je trajalo, ali malo, da. Da je malo. Obići sve što želite, a da uživate u tome, treba vremena prosto. Ali, eto, ja sam rekla da je Miljana rođena u Lipljanu, Aleksandar je rođen u Novom Sadu. U ovom periodu, pa ovih poslednjih decenija i vekovima, su obično Srbi sa ovih prostora odlazili ka severu. Vi ste jedan od retkih koji je krenuo u suprotnom smeru. Šta je to što vas je dovelo na Kosovo i Metohiju? Jeste taj rad u kancelariji, ali mora da je još nešto jače? Naravno, svakako, ako čovek iskreno želi da pristupi onome što ga zanima, on mora to i da upozna. Dakle, kada živite u Novom Sadu i Beogradu, vi doživljavate Kosovo i Metohiju kao mitopoetski prostor i to je sasvim u redu zbog knjiga, zbog istorije, zbog svega što ste mogli da susretnete i naučite o Kosovo i Metohiju. Ali susret i taj realno istorijskim okvirima je ipak jedan dodatak. Mislim da je oduvek za umetnike, sad uopšte da ne govorimo ni o srpskoj umetnosti, uvek bilo inspirativno da boravi na područjima koja sa jedne strane su obeležene mitom i istorijom, tradicijom i duhovnošću, a sa druge strane jesu i u tom trenutku još uvek konfliktna i problematična. Za umetnika bi to trebalo da bude inspirativno. I lako je pričati o Kosovu i Metohiju i imati jedan narativ koji je prihvatljiv, bio nacionalni ideološki iz Beograda i Novog Sada. A sasvim je drugačije kada boravite na Kosovu i Metohiji, sasvim to drugačije izgleda. I to je bio jedan od bitnih motiva da krenem ka Kosovu i Metohiji, a onda to je svakako Božja volja. Na tom putu sreo sam na likovnoj koloni u Gračanici Miljanu i onda sam shvatio da je zapravo moje mesto tu. Jer ako se sve to zaokružilo, dakle, najpre posao, a onda ljubav, onda je sasvim logično bilo da ostanem. Tako da moram da priznam da taj moment bližnjega i čoveka kojeg upoznajete na putu je isto jako, jako bitan. I to je bio razlog da onda
duže vremena ostanem na Kosovu i Metohiju. Ali kažem, ta prva inspiracija je bila pre svega da upoznam to, jer da parafraziram reči koje uvek pominje moj sapatnik i saputnik naš, zapravo Živojin Rakočević, lako je Francuzima kad imaju u Parizu centar njihove kulture i umetnosti, ali Srbi to imaju u Dečanima. Dečani su naša najvažnija galerija umetnosti koju mi imamo, koju mi posjedujemo. Nama je centar i kulture i umetnosti i duhovnosti ovde, a ne u Beogradu i još manje u Novom Sadu. Ali tu je i Miljana, tako? Rekao sam da je Miljana tu bila presudan razlog, ali to lepo sve se skocka i znate, ako verujete, onda shvatite da je to taj put. I zato možete da živite. Iako mene i moja rodbina i prijatelji iz Novog Sada i prijatelji iz Beograda uporno pitaju koliko je prošlo vremena, pa dobro, da li je moguće da je tebi lepše tamo nego u Novom Sadu i Beogradu? Meni jeste. Eto, spojili ste, da kažemo, dve ljubavi u jedno i sad ste tu u Kosovskoj Mitrovici. Ali da se setimo onog perioda vašeg stvaralaštva. Mi smo rekli da ste završili fakultet književnosti, srpske književnosti i jezika i da u Novom Sadu i jedan deo vašeg, pa da kažemo i radnog puta je ostao iza vas tamo na severu u Vojvodini. I, evo, bili ste radili ste u pečatu i stanje stvari. Da kažemo nešto o tom delu vašeg rada. Pa naravno, kada ste student, onda razmišljate i kada ulazite u taj svet književnosti, razmišljate da je potrebno da budete u jednoj meri buntovnih. Stanje stvari je nastalo kao jedan bunt prema situaciji koja je u tom trenutku vladala i na fakultetu i uopšte u čitavoj Srbiji, i studenti se okupili oko toga. Meni je drago zbog toga jer mnogi kolege koje su tada objavljivale u tom časopisu danas su uspešni i pisci i uopšte kulturni radnici, tako da je to imalo smisla kao jedan, ajde da kažem, mladalački poduhvat. Pečat je već nešto drugo, to je bio jedan ozbiljan projekat, ozbiljan nedeljnik koji između ostalog posvećivao pažnju kulturi i umetnosti dosta i jako mnogo posvećivao pažnje Kosovu i Metohiji. Tako da uređivanje pečata gde sam bio zamenik glavnog i odgovornog urednika je sigurno u smislu novinarstva i te kako bilo značajno iskustvo sa svim dobrim i lošim stvarima koje postoje, pogotovo u medijima koji su u Beogradu. Ali isto tako, posle 12 godina bavljenjem tim poslom, ja sam ipak zaključio da ne bih želeo da ostatak života provedem u medijima, ni kao novinar, ni kao urednik, i otuda je tu nastao neki preokret u mom životu, pa i posle dolaska na Kosovo imam takvi potpuno nov život i malo drugačiji pogled na stvarnost. Eto, i Miljana kao slikar pre poznanstva sa Aleksandrom, iza sebe imaš dosta i tih izložbi i samostalnih i grupnih i u Srbiji i u svetu, je li tako? Pa možemo li taj deo da podelimo sa našim gledaocima, kako je to stvaralaštvo iza vas pre poznanstva sa Aleksandrom? Pa, moram da kažem, život je jako čudna putanja i često se ljudi opredele da u nekom trenutku jednostavno promene neki pravac, ne pronađu se u tome. To se meni desilo i mislim da je to čak i najpozitivnija stvar koja mi se u životu desila, da u jednom trenutku presečem i shvatim da sam ja ipak neko ko u sebi ima taj poriv stvaralaštva. Ne zovem sebe umetnikom, mislim da je to i velika i teška reč koju tek treba vremenom da se dokazuje, ali je nešto što je u meni živelo, prosto tražilo da se bavi stvaralaštvom i to je bila moja odluka da promenim pravac svog obrazovanja, edukacije i uopšte mog rada u sferi psihologije. I nakon toga sam, posle dužeg vremena pauze neke tako razmišljanja, upisala akademiju, počela da radim sve više. Upoznala sam jednu predivnu porodicu u Mitrovici kada sam došla tamo da živim. To je meni jedan novi grad, nova sredina, novi život. Oni su i tada imali tu porodičnu galeriju umetničkih slika. Ja sam počela da radim kod njih u razgovoru s njima i uopšte u celom toj aktivnosti. Ja sam prosto vremenom sve više i više želela da budem umetnik i eto mene kao diplomiranog
slikara, ali isto se desilo nakon toga, nakon bavljanja umetnosti u jednom periodu, jedna, tako kažem, promena putanje. I mislim da je to stvar trenutne odluke koja će sigurno da se dogodi još neka promena. Sigurno sam do kraja svog života, samo Bože zdravlja. Moram vam reći da svoj talent koji čovjek ima i stvaralaštvo kojim se bavi ako je umetnik, ako ga drži samo za sebe negde, to postaje dosta sujetno, postaje gramzivo za čoveka, negde i puno neke gordosti. I sve to zajedno kad se skupi, pretvorate se u jednu ličnost koja nije baš tako, niste baš sebe tako zamišljali. I onda i prosto sam poželjela da svu tu celokupnu gordost koju nosi umetnost sa sobom i taj teret, pretočim u jedno deljenje, u jedno zajedništvo. Tako što svoj talent delim sa svim ljudima oko mene, da na neki način pomognem deci koji su talentovana, da se što pre priključe tom svetu umetnosti i stvaralaštva, da ih naučim da je to jedna ogromna radost, da im pokažem šta znači lepota, boje ili ne znam sada dobrog zvuka ili neke lepe predstave i da ako imam mogućnosti pomognem nekom studentu zajedno, da naravno svi mi u Akvarijusu želimo to isto, da neko ima svoju prvu samostalnu izložbu, da mu pomognemo, to je jako teško, mislim, prosto to iziskuje i pažnju i vreme i novac i sve ostalo, da izda svoju prvu knjigu, da ne znam, napravi svoj prvi koncert solistički ili grupni. I mogu vam reći da je to polje mnogo više puno samopouzdanja. Kad radite samo za sebe, na primjer, ja sam iza sebe imam nekih 13 samostalnih izložbi, imam i neke osvojene nagrade kako ovdje, kako i u inostranstvu. Preko, ja više, odavno sam i prestala da brojim za grupne izložbe, preko 50 ih je sigurno. I mislim, vi pođete u to i tako ređate te pluseve i minuse, šta ste uradili, šta niste, koliko izložbe, koliko istraživačkog rada, šta ste radili, ali na kraju ipak negde se ostane sam sa sobom i kaže vam, ta dosta loš utiče na ličnost, po mom mišljenju. I verujte mi, sada kad prođem ulicom, to priznanje imam od ljudi sa kojima živim. I kada se neko dete zaleti iz daleka pa me zagrli, mi je mnogo veća radost nego kad samo jednom, nakon godinu dana ukupnog rada ili 3 godine neke izložbe sam pravila i mislim, neki su trajali baš godinama. I onda na kraju dođete taj jedan dan i taj svečanost je u tom trenutku i nakon toga pitanje da li će to živjeti to delo ili ne, koliko će se to razumeti. A ovo što delite s drugima nekako svakog dana vam se vraća. Uvijek osjećate neku ljubav od drugih ljudi koji vam daju i to je, ipak mislim da je jednom u jednom trenutku svog života kada vjerovatno budem umorila i kada ne budem imala više tako snage da delim sve to sa drugima, doći ću ponovo na to da se obraćam samo sebi i da pričam sa svojim umjetničkim delima. Za sada mi je u ovom trenutku, smatram da je predivno za mene i za moj život i kao iskustvo i stvarno mi je najlepši period u života što se tiče stvaralaštva. To, pred nama su slike Nemanjića, svetitelja, neki od tih svetitelja. Pa eto, da kažemo, ta kolekcija ili kako se to umetnosti zove, likova iz tog doba, kako je ona nastala i koliko ih ima u toj vašoj zbirci, da kažemo? Pa to je u stvari serija tri različitih, mi imamo tri različite izložbe, to je Sveta sudbina Srba, Sveta srpska kruna i Sveta srpska loza. Tako se zovu, mislim, ti cilj. Mislim, da kažem, moj cilj je bio da negde donekle taj neki, da kažem, nasleđeni umetnički momenat što se tiče izraza likovnog i freskopis, živopis, ikonopis u koji živi. Mislim, ja sam dete koje je raslo u okruženju sa tim likovima. Ja ne mogu da slikam Marilyn Monroe kao što je Warhol slikao. I Warhol sigurno ne bi uspio da naslika tako dobro i da reprodukuje njen lik tako dobar način da nije živao u istoj sredini kao gde i on. Znači, prvo moramo da pođemo od sebe. To sam živjela, moje djetinjstvo je svedeno na boravak upravo sa takvim likovima i onda je jednostavno to bio prvi osnovni poriv da ja počnem da radim. Ikonopis je nešto što čoveku pruža stvarno jedan izvanredno poznanstvo, pre svega tehnologije slikarstva pa sve dalje. I kroz to proučavanje jednostavno sam dobila želju da te likove malo osavremenim, da ih oživim na neki način i da ih ponovo, možda i oni koji nisu ljubitelji freskopisa, živopisa, ikonopisa, ipak požele da prouče malo tu tematiku zašto su ti ljudi. Ja, znate,
Za mene najfascinantnije nešto što sam čula da je neko uradio na ovom svetu za svojih 40 godina je upravo čin naših kraljeva, na primjer Simeona, koji je svo svoje kraljevsko bogatstvo ostavio po strani i predao svoj život Bogu i crkvi. Znači, to, mislim, to je stvarno retko. I to je stvarno fascinantan čin. Kako ne biti inspirisan takvim čovjekom? I verovatno zbog toga su i ti ljudi zaslužili svoje mesto na tim zidovima, a nakon toga ja sam žela prosto da ljudima objasnim koji je spoj između umetnosti, koji je tada bio, i današnjice. Da je ta umetnost koliko je bila savremena tada, savremena i sada. Da je razlika samo u tehničkom smislu, tačnije, u tehnologiji tog slikarstva. Iako je bila dobro primljena, ukupno ima 90 radova, tu je oslikani su likovi koji nikada do sada, na primjer, nisu oslikani. Neki su rađeni po uzoru na, imamo jednu seriju crteža koju je napravio nepoznati autor, još uvek se ne zna, koji je negde definisao portrete naših Nemanjića. To je pronađeno u neke od literatura i oni su u suštini, svi ljudi koji se bave portretima Nemanjićima, u početku se oslanjaju na te crteže, a nakon toga sam ja istraživala. I to je bio jedno veliko polje za mene da istražujem i da upoznajem. I naročito mi je bilo, na primjer, teško za ženske likove koji su prisutni u istoriji i uopšte u freskoslikarstvu, jer nema mnogo podataka, informacija koje možete naći za opis. Ali eto, pokušala sam da te neke ljude koji uopšte nisu bili oslikani, oživim takođe i da taj neki svet naših, tako kažem, prinčeva i princeze i kraljeva približi možda nekom savremenom detetu koji ne želi možda da ode do dečana ili neće imati prilike da ode, a da ih ipak upozna. Eto, kad ste spomenuli taj vaš rad, odnosno to deljenje umetnosti ili ne stvaranje umetnosti samo za sebe, vi ste upravo iz te ideje stvorili Akvarijus. To je privatni kulturni centar u Kosovskoj Mitrovici i to je, da kažemo, jedan vaš zajednički poduhvat, jedno delo koje postiže značajne uspehe poslednjih godina u različitim oblastima, ne samo u književnosti, nego i slikarstvu. Ali eto, i o tome da nešto kažemo našim gledocima. Eto, može ko hoće od vas dvoje. Mogu bi Aleksandar, on je dosta, mogu sad, evo, baš, mislim da taj dvorac ne bi postao da nije njega. Ja možda imam ideju dvorca, ali nikada ne bi se gledala bez njega. Tako da on može više da ispriča o tome nego ja, sigurno sam. Da, pa ja bih mogao da kažem da nije Miljana, on ne bi uopšte mogao da funkcioniše i da toliko vremena traje. Zato ja nisam htjela da vas razdvajam, da radimo posebne emisije, nego da budete zajedno, jer ipak je to... Mislim da smo se tu proželi, kao i mnogi ljudi koji su želeli da pomognu i da se uključe i da utkaju svoj talenat i svoj umetnički senzibilitet u Akvarijus. Mi smo shvatili, kada smo se i dvoumili, možda ako je i postojalo to dvoumljenje, da li ga otvoriti i gde, da Kosovska Mitrovica jeste jedino urbano središte Srba na Kosovu i Metohiji, mislim i po tome što je grad i po infrastrukturi i činjenica da je tamo univerzitet premešten, i da on nema, po našem mišljenju, nije imao dovoljno sadržaja, a bilo je potrebe za tim. Jer moramo da razumemo zašto smo odabrali i Mitrovicu i urbani koncept. Dakle, kada govorimo o istoriji srpske umetnosti, ona je verovatno najzapaženija i najrelevantnija u svetskim okvirima u srednjem veku. Ali to je tada bio savremeni umetnički izraz. Kada gledate Ljevišku i Visoke Dečane i Gračanicu i Pećku Patrijaršiju. Dakle, da bi nešto postalo kulturna baština, u datom trenutku ona je savremena umetnost i ona je na neki način i avangarda. Dakle, nije dovoljno samo voditi računa o tradiciji, duhovnosti, nije dovoljno imati samo folklor, već je potrebno i jedno mesto gde će se, pored toga, što ne osporavam značaj, ponuditi i savremeni umetnički izraz kako u svetu, tako u Srbiji. I to je bio koncept u startu, da popunimo taj možda prazan prostor u Kosovskoj Mitrovici, koja je prepuna omladine, i to talentovane omladine, i da pružimo priliku, malo usmeravajući, da vidimo kakav je to sada novi umetnički izraz koji imaju, dakle, Srbi na Kosovu i Metohiji. I koje sve programe sada imamo u Akvarijusu? Pa to je više sada, moram da kažem, prvih godinu dana smo molili i ljude i molili smo jedno drugog
da smislimo na što bolji način kako da impresioniramo i izazovemo pažnju našoj publici, ali sada je već potpuno druga stvar. Nakon ovoliko godine rada, retko kad više i pozivamo nekog. Većina su naši gosti sada u stvari sami sebe ponude u svom sadržaju i jednostavno nas kontaktiraju kako iz našeg regiona, tako iz inostranstva, tako iz naše okoline. Tako da ono što se trudimo da zadržimo taj moment da bude raznoliko, jer znate, zadatak kulturnog centra, nebitno da li je privatni, državni ili je to samo jedna mala kulturna organizacija, šta god daje, jeste pre svega da omogući ljudima pristup svakoj informaciji različitosti. I mislim, ja bi volala da, na primjer, u mom prostoru imam space shuttle, ali pitanje je da li neko želi isto da ga vidi, da li neko ume taj space shuttle da vozi, na koji način će on da funkcioniše u tom prostoru. Znači, mi smo tu da moramo da omogućimo da kulturni centar bude narodan, da narod je onaj, odnosno publika je ona koja treba da kupi te sadržaje i u suprotnom mi možemo sami individualno da odemo na sve te programe širom da ih čujemo da nam se nešto dopada. Znači, poenta je da mi napravimo koncept koji je od početka bio tu prisutan, da publika bude prisutna i da bude različit program. Tako da kod nas je program apsolutno toliko dijametralno različit jedan od drugog, tako i publika različita, ali je jako bitno da imamo različita mišljenja. Mi nikad nismo birali po tome koliko je neko popularan ili koliko je neko poznat ili da li je neko pripada jednoj grupaciji ljudi ili drugoj grupaciji, koja je njegova etnička pripadnost, koja je njegova politička pripadnost. To nas nikad nije zanimalo. Zanimalo nas da na vrat uđe umetnost, a ta umetnost je uvek bila sačekana širokih ruku, kako od naše publike, tako i od samih posetioca, mislim gostiju koji dolaze, i ta njihova preporuka je onda učinila da jednostavno ljudi sami čuju za nas bez našeg marketičkog, ne znam, postupka. I sve, strategija nam je da to bude kulturni sadržaj i program i da bude različit, nikako ujednačen, nikako da pustimo da slušamo i gledamo samo ono što se nama sviđa. Jer onda kulturni centar nema funkciju. I druga stvar što nam je bilo jako bitna, mislim, u strategiji od početka, pomoć, znači, i na neki način saradnja sa omladinom, da se taj jednostavno duh mladosti zadrži u svetu umetnosti. I treća stvar i strategija koja nam je takođe bila bitna jeste da saradnja. Znate, ako ja samo držim nešto i konstantno sam samo ja tu i samo ja otvaram program ili Aleksandar, ili ako samo ti jedni te isti ljudi stalno se okreću na jedan način i nikada ne vidite nikog drugog, onda to i nemate saradnju ni sa kim, to onda nije kulturni centar, onda je to opet neka privatna, da kažem, svojina. Tako da je saradnja sa svim kulturnim institucijama, kako oko nas, tako i dalje, i do sada je to dosta dobro ispraćeno, mogu da kažem. Ima li stalnih saradnika kada su pojedinci u pitanju? Ne. Sarađujete li sa nekim ljudima koji su vam, da kažemo, stalna pomoć? Jel treba pomoć u tome? Da vam kažem, potrebna je naravno pomoć, ali nije poenta u tome. Mi imamo saradnju sa svima koji to žele. Mi u okviru tog kulturnog centra imamo i kafe klub, i prodajemo knjige, i prodajemo slike, i naplaćujemo programe. Dakle, želimo što više da imamo tu privatnu inicijativu da bi bili slobodni. Jer znate, kada uzimate od nekog novac, onda vas često uslovljava bez obzira koje je u pitanju. Tako da sloboda, nažalost, dosta zavisi i od ekonomske nezavisnosti. A što se tiče saradnje, inače s omladinom tu postoji jedan veliki problem. Tamo uspete da jednu generaciju ispratite, okupite, zaokružite, izaberete one najbolje, tamo ih uključite u rad, oni odlaze. Dakle, mnogo je studenata i širom Srbije studira u Kosovskoj Mitrovici, ali se malo ko zadrži. Zadrže se malo i oni koji su iz Kosovske Mitrovice i vi imate stalno susret sa novom generacijom. To možda malo deprimira, ali takva je trenutno situacija i to je šire globalna situacija. Migracija, ljudi žele da odlaze gde je bolje. Dakle, ne radi se tu samo o političkoj trenutku ili bilo čemu, nego naprosto to je mala sredina, nema dovoljno poslova, ne vide perspektivu i onda odlaze. To može da bude jedan problem, a inače imamo sjajnu saradnju sa Domom kulture Gračanica, sa Kulturnim centrom u Zubinom Potoku, sa Književnim društvom Kosova i Metohije. Dakle, mi zaista želimo da okupimo sve one koji su zainteresovani za različite vidove umetničke izražavanja i da zajedno nastupamo. I meni je jako drago kada zajedno dovodimo gosta koji onda može da gostuje i u Gračanici, u Zubinom Potoku i u Kosovskoj Mitrovici.
Tako da tu saradnju maksimalno razvijamo. I želeo bih samo da dodam, naša prva sezona je nosila naziv Sloboda, pa je druga Umetnost, Ljubav, Vizija, Zavet, Istina i sada je Vreme, kao Vreme je za sve to. Mislim da te kategorije koje sam pobrojao, bez njih umetnost teško da može da ima smisla, a njoj bi još dodao i važnost dijaloga, razgovora. Dakle, pokušali smo da od Akvariusa napravimo neku mitrovačku agoru, gde jednostavno dolaze ljudi i razgovaraju. A najbolje je ako razgovaraju, a ne misle isto. Dakle, razgovor, dijalog neistomišljenika je zapravo suština, meni se čini, i umetnosti i svega onoga što radimo, jer kad isto mislite, onda to nije dijalog, nego monolog. Dakle, pokušavamo da nam to bude koncept i drago mi je da su Mitrovčani to negde prihvatili, prepoznali i da možemo to da radimo ove 7 godine. Miljana je malo pre rekla da su tu i deca, da je tu rad sa decom. Koje su trenutne aktivnosti sa decom? Gde se deca najviše pojavljuju? Šta ih najviše interesuje? Imate i školice neke za decu, je li tako? Da, od pre godinu i po dana smo definitivno došli do te situacije da moramo da odvojimo, tako da kažem, dečiji program od ostalog, zato što možda i najstarija delatnost u suštini u Akvariusu jeste rad sa decom. To je ta škola slikanja, imali atelje, nakon toga imali teatar. Imamo i školu šaha, ali moram da kažem nešto. Deca su jako promenjivog senzibiliteta, tako da nekad ima više na glumi, nekad ima više na slikanju, nekad ima više na sportskoj aktivnosti. Što više sadržaja izbora za decu, to je bolje, u njima je ta budućnost. Jer znate, ne znam, još filozofi su govorili kad je problem u državi i kada tako razgovaraju polemično, kao što kaže Aleksandar Agora, kao pa imamo problem, država nam se raspada, šta ćemo? Pa kao, pa ajde ljudi, šta čekate, otvorite škole. Znači, što više tih kulturnih sadržaja, to bolje. Trenutno negde imamo u proseku, broj se kreće od 60 do 90, od 50 do 70, zavisi kako kad. Ukupni broj, tako kažem, konzumatora naše škole, ali smo odvojili taj dečiji kulturni centar, nazvali smo ga Kaktus, mislimo da je to pravi naziv zato što je stvarno uprsko svemu, u Mitrovici, nakon svih dešavanja na Kosovu i sve ostalo je bilo jednostavno fantastično da takva jedna, tako da kažem, grupa omladine, naročito dece do 12 godina, poraste u tako predivna bića. I onda smo napravili dečji festival dečjeg stvaralaštva koji je takođe ponovo naziv Kaktusa. I ja stvarno sam jako ponosna i znam da ima budućnosti za svakog od nas ovde. Upravo i samo iz jednog razloga, zato što je taj upravo festival dečjeg stvaralaštva pokazao koliko stvari talenata, interesantnih, drugačijih ljudi postoji na celom našem Kosovu i Metohiji i gde možemo svakog dana da se ponosimo njihovim delom. Imate ovde u Orahovcu Pavlinu, na primjer, koja je sada trenutno jako popularna. U Gračanici postoji devojčica koja glumi, koja je već peta nagrada pored. Ja ne mogu sad tačno setiti njenog imena, da ti male balerine koje osvoju. U Zubinom Potoku, verovatno, imate čovjeka, malog čovjeka koji ima svega nekih 6 godina, a celu zdravicu od IHH strana izgovori pred publikom ne trepče uopšte. Da ne pričam o Stanišoru koje ima, da ne pominjem Kamenicu kosovsku i njihovu školu, gde su upravo od škole napravili jedan fantastičan, da kažem, muzolej neke praktične školske nastave. Pored tako obrazovnog sistema, apsolutno su uradili jednu fantastičnu stvar, da su neformalni vid obrazovanja pripojili tom obrazovanju i to je fantastično. Da ne pominjem, u Osojanu imamo Danila koji je čovek koji već dugo vremena peva, piše pesme, poznat je s širom. I sigurno postoji mnoga deca koja nisam nabrala. Hor u Štrpcu, na primjer, koji peva takođe. Ja ne znam, sada sigurno sam da sam zaboravila. Ali ne postoji sredine da nema talentovog deteta za umetnost. To je nešto što je meni budućnost. Sve dok je tako, ja imam svoju viziju ovde i želim da ostanem zajedno i da radimo u Akvariusu i da postoji i da razvijemo koliko to možemo, jer to je suština. Ne znam koliko je njima srećan život i verovatno im je veoma teško živjeti na Kosovu, ali će sigurno lepo umreti. To sam sigurna. Lepo rečeno. Vi se bavite i izdavaštvom, ako mogu tako da kažem. Tu je ta pijaca knjiga gde se knjige razmenjuju i prodaju. Ali svakako vi ste objavili i neke knjige zajedno
Ja bih da krenem od one monografije o horu Branislav Nušić, pošto je on deo tog mitrovačkog života, ali mogu slobodno da kažem i deo života na Kosovu i Metohiji uopšte, oni su prisutni u mnogim svetinjama, na mnogim mestima, ali oni su bili sastavni deo vašeg svadbenog putovanja. Pa da kažemo nešto o toj monografiji, a kasnije i o još nekim knjigama. Ta monografija nam je dvostruko važna. Ona je posvećena crkvenom horu koji je i nama pevao na venčanju i ona je prvo naše zajedničko delo, Miljanino i moje, mi smo je zajedno priredili i zbog toga ona ima meni poseban značaj, ali svakako da crkveni hor povodom 30-godišnjice od obnavljanja, jer to je stari hor Nušić koji je postojao između dva svjetska rata, sigurno da on zaslužuje da ima posle jednog jubileja i jednu ovakvu monografiju, jer kada pogledate šta su oni sve radili, naravno to je redovno učešće na liturgijama, što je i najvažnije za crkveni hor, ali oni su imali niz koncerata širom regiona, sve do Poljske, gde su osvojili u takvoj konkurenciji sa ruskim pravoslavnim horovima drugu nagradu, da to stvarno treba da izazove poštovanje i mislili smo da je lepo da tako nešto učinimo, zahvaljujući našoj dijaspori i fondaciji Zora iz Švajcarske, to je isfinansirano, mislim, štampanje te knjige i hvala Bogu ona postoji i uvek kada hor ide negde sa njom može da je ponese, tu je i CD sa njihovim pesmama, baš sa nastupa iz Poljske 2006. godine, tako da mislim da nam je zbog toga to veoma važno. Trag na jedno vreme, na jedan hor, na ljude, i te kako je važno. Ali skoro ste uradili još jednu monografiju, ja bih Miljana da o tome govori. To je monografija o jednom čoveku, o Vasilu Ladžiću, koji je bio deo, možemo da kažemo tako, deo Akvarijusa i saradnje sa vama. U potpunosti. Da, znate, kada ste u tom nekom svetu umetnosti, u većini slučaja ljudi vas ne razumeju. Prosto, nismo baš kako to sad dovoljamo, kaže, nismo in. Ali biti umetnik je teško, znači u sredinama koji su kao poput Mitrovice, gde gradovi ne funkcionišu normalno i gde imamo taj svakodnevni ogromni politički pritisak na dnevno političkom nivou. Tako da jedna osoba u Mitrovici mi je značila mnogo. Pera Rakić nam je toliko značio za neke stvari, da ja mislim da Pere nije u gradu, verovatno mnogi stvari se ne bi ni desile, ni dogodili, ali eto da on kaže, nemoj više, molim te da me hvališ, neprijatno mi je to, ja prosto ne mogu da ne pomenem. Tako je isto i vas. Vas je čovjek koji je naš prostor osjećao kao svoj, bio sa nama, delio to što ima, ali uopšte nismo bili subjektivni u izboru toga. Znate, mnogi naši prijatelji oko nas su preminuli, nažalost, ali nisu svi mogli da imaju monografiju. On je čovjek koji ima iza sebe svoje dela. Ja bih voljela da mogu svakom svom prijatelju da napravi monografiju, ali ne možeš da je napraviš ako nemaš sadržaj za nju. On je čovjek koji je imao sadržaj. Taj sadržaj je jednostavno dobio cjelinu zato što je on stvarno bio čovjek koji žive umetnost. Da li će on ostati zapisan u vremenu kao neki izvanredan čovjek koji je i umetnik i stvaralac koji je napravio neku promjenu? Verovatno neće, jer je to teško i nije dovoljno živao da napravi takvu promjenu. Ali će sigurno Mitrovica i svi oni koji ostanu jednog dana iza nas znati ko je on, jer on jeste jedna urbana legenda grada, pre svega čovjek koji imao izvanredan talent, kako za slikarstvo, tako za glumu, tako i za muziku. Nigde se nije u potpunosti ostvario i nigde nije doživao svoj završni, tako da kažem, cilj u onome što je mogu. Mnogo je mnogo da nam da, mnogo nam nedostaje, teško nam je da uopšte funkcionišemo u bilo kom segmentu da je on malo više učestvovao, nam je teško uopšte i da se toga prisetimo. Evo, posle toliko vremena, mislim, nije to mnogo vremena, ali za nas dovoljno da možeš da pređeš preko toga, ali i dalje ta neka tuga i seta prisutna je stvarno, nažalost, veoma mlad završio ovaj život. Ali njegova porodica i svi oni koji su ga znali imaju o čemu da pričaju. Monografija se dočasta upravo o tome, jer, znate, dok se to ne prekupi i stavi u korice, teško traje. Korica je najsigurniji sef na ovom svetu za mene. To je sef sa toliko šifri i sa toliko mogućnosti jednog bezbednog života. Znači, mogu samo to da kažem. Jer to je jedan sef koji možete kao bogatstvo svakog dana
i posle 100 godina i posle 10 godina svog života da otvorite i da vidite. To je knjiga, u stvari, jedan sef jednog života. Vi ste izdali ili objavili, lepše da kažem, još neke knjige u okviru Akvariusa. Tu je i knjiga Ivane Vanovac, je li tako? Da i o njoj nešto kažemo, mislim pa da kako zaslužuje da ne, da se vaša koleginica zaslužuje da se o njoj progovori. Mislim da je ta knjiga pokazatelj koliko su i srpski mediji na Kosovu i Metohiji ozbiljni. Ivana dugo radi, prvo u Radio Kontakt Plusu, posle u Radio Kosovo i Mitrovici i sad je tamo. I njeni prilozi u kulturi, njeni tekstovi na portalu Radio Kosovo i Mitrovice, stvarno kada se pročitaju, deluju kao mali impresionistički eseji o umetnosti i o autorima. I imati u jednoj takvoj sredini, dakle, i takvog novinara sa takvim književnim senzibilitetom je pravo blago. Mislim da u tim segmentima Radio Kosovo Mitrovica može da se potpuno ravnopravno nosi sa Radio Beogradom i to je to neko i nasleđe koje postoji na Kosovu i Metohiji, bar kada su u pitanju srpski mediji. I to je bio, eto, mi smo je prepoznali, ona je mnogo pratila naravno i program u Akvariusu, ali mnogo šire po Kosovu i Metohiji i u nekom dogovoru smo odabrali one najznačajnije po negde njenom mišljenju, po mom mišljenju i to je stalo u jednu tako malu knjigu, ali mislim jako, jako vrednu, kao trag vremena, kao svedočanstvo o vremenu, šta se sve dešavalo na Kosovu i Metohiji, kako je život na Kosovu i Metohiji ipak pobedio i pored upornih najava o smrti. Dakle, to je jedna neverovatna vitalnost kad čitate tu knjigu i kad vidite, začudite se koliko je tu ljudi prodefilovalo, od mladih, od bukvalno je ona ispratila, od studenata do ozbiljnih zrelih stvaralaca širom Srbije. I to je veoma dragocena knjiga. Vi se, Aleksandre, bavite i književnom kritikom, bavite se i eseistikom, iza vas je veliki broj eseja, imate i objavljenu zbirku priča, ali ja bih se, možda i o tome nešto kažem, ali ja bih se zadržala malo više na antologiji koju ste prošle godine objavili i to je jedna specifična antologija o stvaraocima, književnicima koji žive i koji su stvarali na Kosovu i Metohiji. Interesantan je i naslov Neodoljiva teškoća stvaranja, postojanja. Stvarati, postojati, živeti na Kosovu i Metohiji i sve te poteškoće. Pa da kažemo nešto o toj antologiji, odakle ideja i da li se ona rodila pri susretu sa nekim od tih ljudi koje ste uneli u svoju antologiju? Pa, antologija obuhvata period od 2000. do 2020. Dakle, autori koji su u to vreme objavljivali, dakle, dela iz tog vremena, ako su objavljivali knjige, i naravno koji su živeli pretežno na Kosovu i Metohiji. Otuda mnogih možda nema, jer su otišli do 1999. Ja ih nisam uvrstio u antologiju. Htio sam da vidim kakva je to književnost, jer 10 godina već proučavam književnost koju nastaje kod Srba na Kosovu i Metohiji, ali dakle onih koji su ostali da žive, ne onih koji su se posle dešavanja i 1999. godine odselili, otišli, izbegli i morali da odu iz Kosova i Metohije. Tako da je, to je bio princip kako da, ko treba da uđe u tu antologiju. Mislim da je vreme da se posle 20 godina porazgovara o tome gde se nalazi trenutno srpska književnost na Kosovu i Metohiji. Inspiracija je, naprosto ja se bavim književnošću i od negde 2011-12. Sam akcenat stavio na iščitavanje svih tih dela koja su nastajala aktuelno, znači savremena književnost. Tako da to smatram i mojim osnovnim pozivom koji nekako uvek u slobodno vreme obavljam. A nisam mogao, nažalost, da upoznam sve. Antologija počinje Darinkom Jevrić, jednom poslednjim, posthumno objavljenom zbirkom pesama. Tako da nisam mogao da upoznam Darinku Jevrić, nisam imao priliku da upoznam, nažalost, ni Mitrovčanina i dosta značajnog pisa Aleksandra Despotovića, bar u tim okvirima, tako da nisam se naravno upoznao, mnoge jesam, ali mi je ideja da vidimo da li tu postoji neki zajednički imenitelj. I ono što je meni bilo jako interesantno je to je da sam uočio jednu neverovatnu raznovrsnost književnosti.
Dakle, vi imate nekoliko tu struja i stilsko-poetske, kad gledate raznolikih, neverovatno bogatstvo i u nekim trenucima čak je to saobrazno sa nekim tendencijama i u ukupnoj nacionalnoj literaturi, ali i šire. I to, verujte mi, pa mislim, Srba na Kosovu i Metohiji trenutno živi tri puta manje nego u Novom Sadu. A imati toliko raznovrsnosti, toliki kvalitet, to je nešto što očigledno da ovo podneblje zrači tom energijom koja donosi takva dela i u slikarstvu i u književnosti. I u muzici. Možemo li da spomenemo još neke od pisaca, pesnika koji su ušli u antologiju? Dakle, znate kako, Darinka Jevrić i Petar Sarić moraju da budu u toj antologiji. Darinka Jevrić je jedva ušla, je tako, jer ta posthumna knjiga je objavljena u 21. veku, nastala je negde na prelazu dva veka i znamo njenu tragičnu sudbinu. A pored nje, naravno, i Petar Sarić, jer ipak Petar Sarić je obeležio ne samo drugu polovinu 20. veka, i to ukupno i tada jugoslovenskoj, odnosno srpskoj književnosti, nego i sada u 21. veku sa romanom Sara i sve on pripada vrhu naše literature. Ali meni je drago što sam, možda mi to neko i zamera, po prvi put ustavio i neke autore koji su bili skrajnuti. Dakle, na primjer, Lenka Jakšić-Kaksije, koja je odlična slikarka, ona je, nažalost, sada u Novom Beogradu, ja više i ne znam šta se sa njom dešava, ona je tamo u staračkom domu. Mi smo nju potpuno zaboravili, a nju poštuju u Francuzi, u Švajcarskoj, Kanadi i Sjedinjenim Američkim Državama kao odličnu slikarku. A ušla je i u svetsku antologiju haiku poezije. I njena poezija je zaista, mogu bi reći, avangardna i u čitavim nacionalnim okvirima. Ona tu ima dosta značajno mesto, ali onda neki novi autori, kao što je, ne znam, Žarko Milenković iz Gračanice, koji se apsolutno sada probio i to mi je jako drago, Branka Kasalović iz Lubinog potoka, Aleksandra Jovičić, posebno, ona je upravo rodom iz Orahovca, je li tako, sada je u Lešković, ne znam gde putuje, kako nas put nanese. Tako da mislim da ta nova generacija koja je započela negde u drugoj deceniji 21. veka da piše, daje neku neverovatnu raznolikost i nekako vidimo i neke savremenije teme, vidimo i neku društvenu kritiku, vidimo, dakle, jedan malo i otklon od tog do sada dominantnog toka te rodoljubive poezije koja i dalje dominira među određenim autorima, ali vidimo i jedan otklon, vidimo jedan gorki patriotizam, vidimo jedno drugačije shvatanje stvarnosti koja nas okružuje, što je još i Darinka Jevrić najavila, je li tako, sa svojom poslednjom zbirkom pesma. Ja bih da spomenemo tu i Mitru Reljić i Živojina Rakočevića, koji su često pa, znate kako, naravno, Živojin Rakočević, meni je žao što ne čekam da on izda novu zbirku pesama i sve, dugo se nije oglasio, punih više od decenije. Nažalost, on je krenuo tim putem da se više bavi medijima i nekim, pa nama se čini, značajnim temama u nekom aktualnom društveno-političkom smislu, ali je on izuzetan pesnik. Ja mislim da je on pre svega izuzetan pesnik, on je tu. Naravno, od hroničara meni je žao, vi ste takođe tu prisutni, iako nisam odlomak stavio, ali u predgovoru da, kao značajne hroničare, i tu pored Mite Reljić svakako treba spomenuti i vas i vašu knjigu Kosovo-metohijski glasovi. Naravno, i Đorđa Jeftića i tako. Mnogo je tu ljudi koji su dali veliki doprinos, pogotovo u toj dokumentarističkoj prozi, koja nam je i tekako potrebna kao svedočenje nečega što se dešava, a pogotovo ako ima određene, i ja i prepoznajem i neke umetničke prozne momente kod Mitre Reljić, to mi je onda posebno drago. Naravno, to su već doajeni, Mitre Reljić je doajen naše i lingvistike i nauke o književnosti i jeziku i naravno da je u ovoj, tu treba pomenuti Slobodana Kostića, on je preminuo u međuvremenu, ali mislim njegova poezija je vrh pravoslavne lirike koju srpska književnost ima. Tako da kad vidite to bogatstvo raznolikosti, to je stvarno lepota. Sada se bojim da, eto, njih je mnogo, koliko ih je? 17. Pa nije ih mnogo, mnogi kažu da je trebalo biti više i mnogi nisu zadovoljni. Dakle, kod antologije je veliki problem i ja to moram da kažem, uvek je to subjektivno. Jer vi imate neku metodologiju rada,
kažete okvire, ali negde je izbor uvek subjektivan i ne može da bude objektivan u umetnosti, tako da ako sam se ogrešio, možda će postojati drugo izdanje, da, a neka to bude moj greh. Mada više ne bih volao to da radim. Sada mi svi govore da je vreme da izdam neku zbirku pesama i sve, jer dosta sam ja kritikovao druge, da sad budem u toj ulozi da mene malo kritikuje. Eto, sami ste mi, naveli ste me da postavim sledeće pitanje. Šta sada radite? Pišete pesme ako govorimo o nekoj novoj zbirci, kada možemo nju da očekujemo i na čemu trenutno radite? Pa vidjet ćemo, Miljana je to rekla i mi se tu stvarno slažemo, da nekako više želimo da damo prostora drugima nego nama samima, pa ja se često šalim da svi ti rukopisi nek sačekaju moju smrt, pa ako neko ima neka ih objavi. Nisam toliko opterećen time, meni je stvaralaštvo potreba. Dakle, ja sam završio i sad zbirku pesama, zove se Kosovska priča. I ne bih ništa o tome govorio, vidjet ćemo, trebalo bi da to izađe u Stremljenju, ali, mislim, deo toga, a vidjet ćemo kad će da bude objavljena, ali mislim da to nije toliko presudno. To je neka moja potreba, neki moj unutrašnji poriv da nešto izbacite iz sebe što vas muči, o čemu mnogo razmišljate i promišljate, ali ne bih o tome da govorim. Pripadam onoj grupi stvaralaca koja više voli da drugi govore o njemu nego da sam sebe predstavljam, hvalim ili analiziram. Ali u svakom slučaju mislim da će to biti sledeća knjiga koju ću objaviti sledeće godine. Eto, vi hoćete da date šansu drugima, a drugima opet je potrebno šansa, da daju šansu vama. Tako da je to je ta neka potreba koja postoji, kako bi rekao Andrić, za pričom i pričanjem. Ta priča ili kod Gorana Petrovića, pa su se merili na onom kantaru, onaj koji priča i ovaj koji sluša, i uvek je to, znači, nema težine kod jednog, nego je to nekako... Ali znate kako, shvatio sam da mnogo ljudi voli da priča, i pogotovo ovde na Kosovu i Metohiji, i pogotovo među nama Srbima, i da je onda potrebno da bude i slušalaca. I nekako, eto, pominjali smo i Živojina Rakočevića i sve, i on mi je nekako sugerisio, imamo jako malo slušalaca. I onda sam pokušao da više slušam, a manje pričam, i otuda neke ove knjige su posvećene drugima. Dakle, to mi je drago. Drago mi je da sam uspeo da čujem zajedno sa Miljanom sve te glasove i da pokušamo da ih... Mi smo pokrenuli zajedno sa Književnim društvom Kosova i Metohije Mladi stvaraoci ediciju, gde evo sada već šesta knjiga izlazi mladih autora sa Kosova i Metohije, i mislim da je to nešto mnogo važnije, a moja će se zbirka pojaviti ili neće. Nije to toliko bitno. To mnogo je tih, ako mogu tako da kažemo, projekata na kojima radite zajedno. Mnogo toga se radi u Akvariusu, počeši od onih najmlađih, od dece, pa do onih najstarijih. Mi ne možemo o svemu opširno da pričamo, ali se nadam da će ovo biti samo, kako rekao ste, možda nastavak antologije i možda bude i neki drugi deo naše emisije. Ali eto, ja bih htjela Miljanu da pitam. Miljana je iz Lipljana, sada je u Kosovskoj Mitrovici. Da li idete u Lipljan i da li se taj Lipljan može porediti sa onim Lipljanom nekad? Pa idem često. Moja mama i dalje živi u Lipljanu. Brat se prebacila u malo veću sredinu Gračanicu, normalno zbog dece i svega. Lipljan nimalo ne liči na ono što je nekad bio. To je i prirodno, 20 godina je jako dug period, sve se tu promenilo, izmenilo. Ali moje emocije prema tom mom životu tamo je uvek prisutna. I naravno, ne samo da idem sada, nego ću ići uvek dok god budem mogla da odvojim vreme, i kad god odvojim vreme odem. Mislim, to je jednostavno nešto što nikad ne zaboravite. Detinjstvo, najlepši period života. Eto, ima li tog detinjstva na vašim slikama? Pa naravno, mislim, meni je u životu kroz moj umetnički rad prolazila sam različite faze. I prvo sam se suočavala sa onim što nosim kao neki gen koji nasleđujemo iz prošlosti, što je sad, kažem, mitopoetski prostor. Pa je rezultat ovih izložba, ova izložba je sada u nastajanju stara skoro već 15 godina. Ona je nastala nekih
2007. 2008. i tako dalje. Ali nakon toga su usledili i drugi ciklusi. Trenutno o njima, da sada i ne pominjem se pojedinačno, ima ih više. Ono na čemu trenutno radim je jedan ciklus koji će najviše odgovora dati na moje pitanje i na moje odgovore, kako za mene, tako i za ljude koji nikada nisu bili ovdje živjeli ovih 20 godina. Ona jeste jedna sublimacija onoga svega što mi se desilo 20 godina. Naziv tog ciklusa je Koji ubio kosovsku devojku i odgovara na mnoge društvene, istorijske, aktualne teme. Provokativna je dosta ima kritike. Nadam se da će ljudi biti dovoljno slobodni da je prihvate, da je prikazuju u prostoru, jer prosto neće biti jednostavno. A i jeste jedna neka vrsta novine koja dolazi, jer sad pokušavaju da ubijaju štafovarno slikarstvo. Na neki način štafovarno slikarstvo nestaje, slika nestaje. Prosto tehnološki svet je razneo sve moguće čari tog nekog ručnog rada, da tako kažem. I svi pokušavaju da pobegnu od platna, pređu neke velike zidove, na neke velike formate i tako ostalo. To su tendencije svjetske umjetnosti, a evo, ja sam ipak, želim da slika ostane slika, a pokušavam nju da osavremenim i da je unapredim, pa je ona jednim delom izvučna, ali upravo zbog toga je potrebno mnogo vremena, jer imam saradnika na svojoj izložbi koji priprema taj tehnički moment koji će ići propratno sa slikom, tako da je zvučno. Tačno spojila sam sliku i zvuk i nadam se da će to biti, ja bi najradije iskreno kažem volio da se ta izložba desi na potpuno otvorenom prostoru kao na primjer što je Orahovac ili bilo koje drugo mjesto. Ne bih žela da izlažem u velikim gradovima, rešila sam to, predlažem da izlažem samo po, da kažem, manjim sredinama i ruralnim oblastima, kažem ruralno da neko ne shvati, jer moj prethodni ciklus se zvao Ja sam sa sela i kompletanje Ja sam sa sela, ja inače to često govorim, iako nisam, ali meni je to nešto najlepši. Ta kritika, ko je danas u stvari u mogućnosti da kritikuje šta je urbano, šta je ruralno i zašto jedno selo ne može biti urbano i slično tome. I upravo zbog toga sam rešila da te izložbe ne posećuje velike gradove, nego što manju sredinu i što neadekvatnije uslove. Znači da ukinem taj odnos bilo koje vrste svečanosti za izložbu, da ona živi sa prirodom, da živi s ljudima, možda u kući, možda na stablu drveta ili u dvorištu ili nije bitno gde, među neko cveće, ali da jednostavno živi sa sredinom u kojoj nastaje, da ne bude tako potpuno zatvorena u jednom, tako da kažem, autističnom prostoru kao što je galerija. I dok čekamo odgovor na pitanje ko je ubio kosovsku devojku i dok čekamo sve ono što na neki način i predosećamo da će se dešavati ili razmišljamo i o tome. Miljana, kakva je tvoja vizija budućnosti na Kosovu i Metohiji za vas dvoje, ali i za naš narod uopšte? Iskreno, meni je činjenica da i dalje u Prizrenu postoji bogoslovija sasvim dovoljna da verujem u veliku budućnost. Ako oni mogu tamo da žive i da uče i da se posvete toliko nečemu što je srž našeg postojanja, ja sam sigurna da mi možemo da živimo i u Mitrovici, i u Orahovcu, i u Osajonu. Nekima je mnogo teže, naročito južno. Sva mesta u kojima žive srpska zajednica je na granici sa, mogu da kažem, neizdrživosti. Ali bez obzira na to, ja sam malo pre rekla da je teško možda živjeti. Lepo je umreti, lepo je izaći bilo kad, bilo gde, u koje vreme, ispred kamere, mikrofona, nebitno da li je to neki velegrad ili malo mesto, i reći ja sam sa Kosova. Aleksandre, niste rođeni na Kosovu i Metohiji, ali vaša vizija? Pa znate kako, nisam rođen na Kosovu i Metohiji, ali sam bio najsrećniji kada su me vaše kolege sa Radio Televizije Srbije predstavili kao autora sa Kosova i Metohije i iz Kosovske Mitrovice, koji je rođen u Novom Sadu, pa se čak našalio Rasko Šejić, pa rekao izbeglica iz Novog Sada u Kosovsku Mitrovicu. Dakle, čim sam tu, verujem u tu budućnost. Mislim da nam je generalno da bi ostali ovde i da bi sve ovo moglo da funkcioniše na bilo koji način, pored strpljenja i trpljenja, potrebno da malo vratimo i u naše živote kategorije i pokajanja i oproštaja, da su to jako, jako važni momenti. I ono što ćemo morati da shvatimo, to je da je lepo, često i korisno, voleti svoju državu i naciju, ali da su to apstraktne kategorije. I da ukoliko vi volite državu i naciju,
a ne volite čovjeka koji je pored vas, odmah tu pored vas kao vaš bližnji i ne vidite u njemu Boga, pa čak vam bio i drugačiji, da ste vi onda u ozbiljnom problemu i da je to ozbiljna bolest. Eto, ja ne bih da dodajem ništa posle ovih vaših reči, nego da vam se zahvalim da ste se odazvali pozivu i da budete naši gosti, gosti televizije Hram, i da sa nama podelite deo ove stvarnosti u kojoj se maksimalno dajete i u Akvariusu i uopšte životom na Kosovu i Metohiji. I nadam se da ćemo uskoro snimiti i neku novu emisiju o nekoj novoj knjizi koju ćete zajedno, pa možda to monografija, zbirka priča ili neka druga, možda i antologija, ili da na otvaranju Miljanine izložbe slika sa nazivom Ko je ubio kosovsku devojku. Do tada ja vam se zahvaljujem. Mnogo mi je drago da ste bili moji gosti i eto da pozovemo i naše gledaoce da dođu u Kosovsku Mitrovicu, da posete Akvarius, da budu vaši gosti i da ako imaju sa vama podele i neku svoju ideju i doprinesu tom kulturnom životu na Kosovu i Metohiji. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu, bilo nam je veliko zadovoljstvo i čast. Poštovani gledaoci televizije Hram, bila je ovo još jedna emisija Vekovi. Sa nama su danas bili Aleksandar i Miljana Dunđerin, umetnici iz Kosovske Mitrovice. Hvala vam puno.